Dobro jutro, dobri ljudi. Četvrtak, 4. april. Nastavljamo mentalno razgibavanje. Naravno da je informacija mnogo bilo juče, pre svega oko ovih pregovora u Skupštini, ali i onda sve što je posle pratilo odluke koje su stigle iz parlamenta juče. Biće 2. juna, beogradski izbori i čestitamo ljudima iz vlasti. Ne, čestitamo svima koji učestvuju. Učestvovat ćete sami, očigledno. Dobro jutro, Srđo. Dobro jutro, mala Ćirica. Kako si? Odlično. Kako ste gledalci? Šta ima? Odlično. Ja se spremam na energetskom nivou, što ti voliš da kažeš za naš večerašnji nastup. Ko će to meni večeras na scenu, Mare? Lep. Uzbuđen sam, uzbuđen. I treba da budeš. I jedva plašiš li se? Ne. A trebalo bi. Ne. Znaš šta, kad znam šta ćemo da radimo, onda mi je lakše. Šta ćemo da radimo? Pa mislim, kad znam tačno šta radim, a ti znaš. Aj, bar neko da zna šta ćemo da radimo od nas dvojice. I onda to, aj, ti si, a ti si stari, bre, ti si scenski veteran. Ti si mučki improvizator. Ti si Srđane scenski veteran, imaš, znaš, već sva iskustva imaš. Prema tome, dobro ćemo da se zezamo, ali dok večeras ne dođemo zajedno s vama uživo da se razgibavamo, ajmo ovo standardno i ono čega u predstavi neće biti. To su ove dnevne stvari. Da, ovo što ćemo mi večeras, to ne pokušavajte kod kuće. Ne, mi smo utrenirani profesionalci i nemojte. Da, i samo ovo što mi radimo. To je ono što bi bilo, znači, u borilačkom sportu, boks na gole šake. Bernakl, tako zvane. Ovo večeras... Skini mi rukavice, seci mi ono... Sve tu, bez posljedica, teško se izlazi sa scene. Sjećaš se ono u krvom sportu kad umaču ili u kickbokseru? U staklo. Staklo, Jean-Claude Van Damme. Eto to. Baletan, stari. Ali surovo će biti večeras, ta naša surova interaktivna improvizacija, ali zvuči pametno. Zvuči kao da sam Akademiju mladih lidera završao. Pa da što ne možda kažeš Kenjamo na sceni nešto, znaš. Nije prosto marketinjski i društveno prihvatljivo. Drugačije bi malo bilo. Ali dobro, lako je nama za nas, Mare, šta se dešava u ovoj zemlji, idemo na izbore, možda. Mislim, i kako stvari stoje, sami će oni na izbore. Ana Brnabić, nakon propalih pregovora juče, raspisala izbore beogradske za 2. jun, jer više nije bilo termina, moralo je juče da se raspisa. Sve popunjeno, ono ko na malom fudbalu. Ali nema dogovora čak ni oko 3 tako jednostavna i osnovna zahteva opozicije. Da ih ponovimo, dakle, jedan uvid u birački spisak i praćenje promena. Može li iz moje ruke da pogledaš? I to su kao rekli, to im je u redu. Da naprave neku zajedničku komisiju koja će da nadgleda. To je jedan. Sad i to pada u vodu, čisto ti kažem. Nije ni stiglo do toga. Ne, ali kao to prihvataju. To su kao prihvataju. To može. Broj 2 je bilo mediji i to je isključivo RTS i RTV kao javni servisi. S tim što je Brnabić rekli da pozovemo i nijedan i novu, to smo isto mislili, oni su jaki u Beogradu. Hvala na tome. Smo mi javni servis. Ali rekla smo jaki. To jeste. Mnogo smo jaki. Tako da to jeste tačno, ali šta mi imamo, kablovska televizija? Imamo veliki kabel, Mare. A pa žao mi je. Veliki ti kabel. To što mi preskačemo i televizije s nacionalnom frekvencijom, Srđane, žao mi je, ali smo mi realno na kablu. Postigli smo određene rezultate, ali... Tako je. Ali inače zovemo, šta? Šta bi se nama promenilo? Evo, da mi sad dobijemo nacionalnu frekvenciju, šta više bi gostovali? Kažem juče, jeste. Pa čekajte, nemoj da... Srki, ja vas naravno ne zovemo, niti ćemo. Ali naše kolege iz informative vas zovu redovno. Nećete, dođite. I ja sam... Sećam se, bre, kad sad... Da dođe, recimo, svako od njih... Pomera kuću cveća. Oni se stalno pozivaju ti da vidiš, njima su verovatno ono puni mailovi nepročitanih od naših... Ide u spam, odmah ti mi je nova. U spam odmah, da, to sklone od naših kolega. Ja sećam, druže, dok sam na jednoj drugoj televiziji radio drugačiju emisiju, političku karaktera, pa sam ih zvao, ma kakvi, ne odgovore na mail. Oni ne idu. Prema tome, što se nas tiče, ništa nije sporno. Nikad nije ni bilo. Dobro, otvorit će se ovo. Prema tome. Tačka 2 kupljeno. Znači, to su rekli, ajde o tome. Rešeno. I onda je došlo do tačke 3, gde je opozicija rekla svi lokalni izbori da budu u jednom danu. A jeste on. I rekli su im, ok, ako je to 2. jun, i vi možete do 2. juna stignete sve preporuke ODIR-a da se to primeni. Jedva. Kao, međutim, oni su rekli, ne, nego beogradski izbori da budu 2. juna, a ovi lokalni ostali koji dolazi vreme u julu ili avgustu da se pomere za septembar i oktobar. Treba vremeno se presele glasači.
onda su iz opozicije rekli, dobro, ajde onda i beogradski izbori da budu za septembar, oktobar. Pa ne, hoćete jun ili septembar? Mislim, sad im je odjednom važan datum. Kaže, i onda naravno kreće ono danas pravi ludim, što je njihov glavni sport. Kaže ona nama, predsjednica parlamenta, pa eto, oni su u decembru rekli, mislim, izbori treba da se razdvoje. Šta sad, izbori treba da se sastave? Pa ne, vi ste sve pobrkali, da razdvojiš parlamentarne od lokalnih, ne lokalne međusobno. Pa ne lokalne od lokalnih, pa da onda, ne razumem. Pa da onda mi, 2. juna, znam, are, zajebavao vas. Glasamo za Skupštinu grada Beograda, a onda recimo u oktobru da glasamo za opštine u Beogradu, Voždovac, Zvezdara, jel, i tako dalje. Pa, gde je logika? I naravno, da jedino... Opet ti sa tom logikom, Mare, jesmo rekli, isključi logiku, to je bre Brnabićka kakva... I da, znači, sad je jasno svima... Njeno da, metafizičko objašnjenje izbornog procesa... Oni će da pristanu na sve, znači, osim da im se oduzme... Osim da budu pošteni izbori. Da im se oduzme ta karta da premeštaju ljude. To nemoj da mi diraš, to mi je tradicija. Čekaj, to radimo već 12 godina, od... samo ste sad provalili. Bravo, majstore, ko zna od kad oni to nama zato rade? Zato grade puteve da brže prebacuju. Ovaj čovjek, predsjednik naš, svaki put zna rezultate unaprijed. A zna koliko je preselio ljudi. Zna tačno u glavu koga glasa. Da, izvlači iz šešira koji je on punio. Znaš šta je naravno opozicija onda jučer rekla? E sad je dosta, mislim, stvarno. I idite ono što sad. Evropa radi našem predsjedniku, to predsjednik radi opoziciji. Isto. Znači oni su šokirani, iznenađeni, zbunjeni. Sve ostalo... Jeste. Mislim da, gledao sam juče nekoliko izjava ljudi iz opozicije, delo je kao da su sve to negde i očekivali, i ako su rekli, došli smo stvarno u najboljoj veri, ovo su tri osnovna, mislim, pazi, još nismo stigli do pritiska na birače, da ne mora svako ko radi u državnoj upravi da glasa za njih, nego da sam bira. Pa mora da glasa, kako sam da mi biraš iz državne uprave, čekaj bre Mare, to je sad četvrti, nemoj. Ne, hoćete kažem... u junu, hoćete u oktobru, hoćete, pa ste donijeli, pitaj Boga šta vam je ovo da nećete razdvojene, spojene izbore, a mam bre opoziciju, odlučite se. Bravo, i onda Brnabić. Čekaj, vi nećete da vam mi vladamo više? Ne, hoćemo. Ne, samo hoćemo. Hoćete da vam dođu gori? Mislim, ali kako oni to... Kaže onda Brnabićka sljedeću stvar. Ne možemo mi zakonskim rešenjem da skratimo nekoj lokalnoj samoupravi mandat. Šta? Jer, kaže, tako. Onda bi značilo... Nije po ustavu. Da, grubo kršenje nikad viđeno prekrše ustava, čao. Reče ona, rekoše naprednjaci. I ostadoše živi, što kažu babe. Dakle, da li se mi, Srđane, sećamo decembarskih izbora? Jel su tad bili beogradski, parlamentarni? I da li je gomila gradonačelnika i predsjednika opština podnela ostavke da bi oni pola opština odradili tad, nemoj da a pola mi glumiš, sad? Nemoj da mi glumiš Žaklinu Tataloviću ovdje, Stepanoviću. Jeste, ali to nije isto. E, bravo. To ovi... je zamena ovih friteza. Ne, ovi su svojevoljno... Proteza. Pod... Kaže, oni su teza. Svojevoljno podneli ostavke. Tako je, pa, zato je zamena teza. A ne možemo mi nekog da nateramo da podnesemo. Pa kako? To je kao kad Vučić kaže, zamolit ću Anu i Miloša, pitaću mamu. I mi kažemo ne može. Dobro, Anči. Ne može. Dobro, Anči. Nemoj da me moliš. Neću, ništa. Ne, izvini ljubav. Izvini Anči. Izvini te. Si strašno. Počeo da je persir odme. Izvini te, Ana, molim vas. Navežbaj. I naravno, oni nam sve nude, mi nećemo ništa. I evo, bilo im je važno ovo, pa sad im je važno ono. A kakvi, ne. Bojkot, sad... ne. Znači, idemo u bojkot. E sad, pitanje. Pošto na izbore ovakve kakvi su, kaže, opozicija ne može da side, što je u redu, vidim, juče se oglasio i Proglas, rekao da je saglasan sa onim što je rekla, što su rekle ove dve koalicije nakon tih sastanaka, da su to minimalni zaista uslovi i da, kažem, uopšte nismo došli do toga, recimo, što sam malo prepominjao, da nema pritiska na birače, pa da, recimo, ne znam, i ostale televizije s nacionalnom frekvencijom se otvore, da možeš tamo normalno da gostuješ. Znači, sve je to daleko. Ovo je minimum. Naprimjer, na Happy emisija opozicione aktuelnosti. Bukvalno. Ovo je kad, recimo, pogledaš golo telo, samo obučene gaće i de ono... Gde ti ovdje vidiš telo? Ja ovdje vidim samo onu ništa, stvar. Ništa, bukvalno ništa. U ponudi imate samo ovaj model. Znači, ako pogledate čovjeka koji bi trebao da ima odelo, sve ono, ovo je za početak, ono, ima gaće, i, ma kakve gaće, listića kao na jedan ono što samo. Je bilo nekad, ako se sjećaš u zabavniku, ovaj, Mikijevom zabavniku, pa si imao neku
figuru, pa treba da ih, kao obucite Marka, znači onda razne haljine. Sećam se, obucite opoziciju. Tako je. E sad dobro pitanje postavlja Srđa. Ako ne idemo na izbore, onda idemo u bojkot, odnosno šta onda konkretno radimo? I to juče na nekoliko različitih pitanja koje su postavljali i Đura i Žaklina u parlamentu i kasnije naše kolege i Maja Dragić na N1 opoziciji i posle i Maja Nikolić ovde kod nas. Znači, svi su pitali šta vi sad radite i mi nismo dobili konkretan odgovor. Pretpostavljam da ćemo danas ili narednih dana to čuti. E sad, postoji tu još jedna caka. Da se oni ipak predomisle u poslednjem trenutku i da predsednik sad opet izađe da reši ovu novonastalu situaciju i da kaže u redu, u svoj, promenit ćemo taj jedan član, pritom, brate, to se promeni jedan član zakona, pa znam, pomere ali, se ali, rokovi. Ako ćemo svaki put da menjamo članove zakona, onda nam ni zakon ne treba. Pa znam, ako ćemo svaki put da krademo izbore, onda mislim... Pa ja šta ćemo? Joh, nego ćemo da imamo slobodne demokratske izbore. Zato ti, druže moj, šetaš ono, i gradovima i selima, pitaš ljude za koga ste, niko ne kaže za naprednjake, oni non stop tupu 50%. On ne zna gde će da završi kad budu izbori. Da. Izbori su ti onako, ideš i dete zadesi, tu glasaš. Tu glasaš. Ili dete pošalje organizacija. I kaže ti za koga ćeš. E, odlično, ako nema izbora, dakle onda bojkot, i to naravno neki aktivni bojkot, jer nećemo valjda sedeti kod kuće mi i gledati 4 godine kako oni sami vladaju Beogradom i ostalim gradovima i opštinama u Srbiji. Pa i do sad su manje više sami vladali. Ne, ne, ali bez, kako bih rekao, bez otpora, jer onda nemaš odbornike u parlamentu. Nemaš ništa. Onda ne, mislim, kako će... To smo imali 2020. 20. Tako, jest. Nije se pokazalo kao učinkovito. E, znači mora onda u 100 ulica, svi vidovi građanske neposlušnosti, mnogo ljudi koje će političke organizacije da aktiviraju na terenu, da svi onda u državi znaju da mi više izbore nemamo. I ako smo na to sve spremni, mislim, kad kažem mi, mislim, pre svega na vas, političke organizacije i vaše članove, super. Ako ne, onda da imamo šta dalje. I nećemo valjda opet da se oslonimo na Evropu i da čekamo da nam oni reše. Neće, oni odošu u svoje izbore, sad će i američki izbori, gotovo, mi smo rat u Ukrajini, Gaza, haos, ma mi smo nevažni, potpuno nevažni. I sad na to moramo... I računaju. Moramo sami... Prema tome sad da vidimo šta. Pa šta bi s onim, kako se izvitoperilo onaj tweet predsednikov da ćemo za 48 sati da saznamo koliko nam je loše u ovom momentu. Gde su te teške informacije? Šta... Pa to je bila ona konferencija od petka. Da, šta je tu bilo? Šta je bila vest? Da. Ništa, druže. Nemoj da te to iznenadi. Pa, nijedna da, njegova... I ja su uvatih za logiku. Za logiku. Ali ti kad pogledaš, evo uzmite, nijedna njegova konferencija za narod nema nijednu vest. Da ti kažeš, aha, ovo je novo. Ne. Ovo mi baš ne deluje, ne novo. Više vesti će biti u našem nastupu za narod večeras, nego u njegovom pred kamerama. Vidi, kad mi neko kaže, ljudi, sad ovo, jedva sam uspeo poruku da vam pošaljem, haos. Haos. Za 48 sati svi pred malim ekranima, slušajte šta ću da vam kažem, nećete verovati. I svi kao, dobro? Jeste. Ne mogu da vam kažem, pa šta nas... Nadam se da ćemo danas da dobijemo, dakle, malo preciznije odgovore od opozicije, pošto cela opozicija u to sad dobro stala. E sad kažem, postoji mogućnost da oni ipak do 18. aprila, ako sam dobro zapamtio datum, promene taj član zakona u Skupštini o lokalnim izborima i da se onda, recimo, svi ostali lokalni izbori pomere za 2. jun, jer sad više za jesen nema šta da se pomera, lokalni izbori za Beograd su već raspisani, juče. Ali mogu ajde, da budu... da promenimo zakon da ih izbrišemo. Kako ih raspisa, tako ih izbrišemo. A pritom, a samo da uzmemo i ovo. Zamisli šta će do 2. juna da se popravi. Danas je, druže, 4. april, to je sutra. Popravit će se u najboljem slučaju 2 rupe u Kumodraškoj ulici. Ne može majstor auto da ti popravi za tako kratko vreme, a kamoli izbor dođi uslovi na jesen. Ali ajde, jesen 70 i nek. Ajde, ovi ljudi su bar, vidim da su bili u fazonu, evo, došli smo sa minimumom minimuma. Mnogo je. Drugovi. Ono što je za vas minimum, za nekog je maksimum. Jer vidi, Srđo, šta može da se desi.
ako se desi taj bojkot bez nekakvog posebnog otpora, oni opet izađu sami na izbore, formiraju sami vlast, mislim, pa kao će da ali bude. Ali brže će da bude efikasnija skupština. Ali, rad parlamenta će biti bez ako ne budemo se tome usprotivili, dešavaće se razne ludorije po Beogradu, mnoge smo već videli, mnoge ćemo i videti. Jedna od njih, evo, budući gradonačelnik, o planovima za što će Beograd, kuća cveća da iseli. Pokrenuću inicijativu da kuća cveća postane muzej srpske istorije, a da se Josip Broz vrati u Kumrovec. Bravo. A možemo mi inicijativu da se Šapić vrati u bazen? Pokrenemo. Kreni, promeni. Javite nam se, imamo ideju za jednu dobru inicijativu. Da se Šapić vrati, ubadne, bude trener vaterpolo, i pošto ne verujem da će da opet, igra. Da opet navijamo za njega. Da opet navijam, jer ovo je, on ide iz greške u grešku, iz, ne znam, i svaka sljedeća izjava mu je problematičnija od prethodne. Pa koga bi sahranio tamo? Evo šta je Milana planirao. Milana Medića. Evo šta će nam, dakle, sve ovo što smo videli do sada po Beogradu, preslaganje kocki, raznorazne kulčine, sklanjanje, u budućnosti nas očekuje uklanjanje sajma, ali rekao, pa i uklanjanje kuće cveća. Ono što je rekao, kaže, nekako je završio to svoje, kaže, na takvoj lokaciji kuća cveća. Znači, on to vede i kvadrate. Kako je rekao, na najlepšem brežuljku. Brežuljak gažulja. Kaže Aleksandar Šapić pokrenuće inicijativu da se muzej istorije Jugoslavije postane muzej srpske istorije. Da bome, a da će Josip Broz Tito, koji tu počiva, da se vrati u Kumrovec odakle je i došao. Šapić je rekao da u tom slučaju treba da počivaju ljudi koji su nas, kako je naveo, zaista branili. Stepa Stepanović, Živojin Mišić, Radomir Putnik i ostali. To su ljudi kojima se Evropa divila i koji su je branili u Prvom svjetskom ratu od Nemaca, koji bi sada danas proglase genocid. A evo ja imam jedan drugi predlog, recimo da on deo svog imanja posveti da napravi muzej srpske istorije na svom imanju. Sigurno je veće od 25. muzeja 25. maja. Ja bih samo da pitam Srđo, a zašto oni do sada već nisu napravili taj muzej? Tek ćemo sad malo da pričamo. Zato što su komunisti vladali. Pa evo, vladaju oni 12 godina. Vladamo i znaš kako nam ide dobro. A može muzej srpske istorije da se napravi, ja bi bio oduševljen da se to desi, u Beogradu, na bilo kom drugom mestu? Možeš u Beogradu navodi pored restorana Jamie Olivera. Znači, toliko divnih mesta ima u Beogradu. Kako ne moći, kažem ti, Šapićevo dvorište ti idealno za muzej. E, ali zašto? Veliki prostor. A jel nije to? Zašto je problematično da mi imamo i muzej srpske istorije i muzej jugoslovenske istorije? Jer mi smo bili i u toj državi i u mnogim drugim. I znaš kako, Srki, ne možemo tako. Ja stvarno da sa Šapićem u istoriji brstim... Jeste, glupa je fora. Malo mi onako... Ne, ja samo da radi istine moramo da kažemo. Vidi, ne možemo tako. 200 godina radimo tako. Kad ja dođem, podlačim crtu i za mene ovo što je bilo, prestaje da bude država. Vidi, nažalost će morati... To su radili i Obrenović i Karađorđevićima, to su radili posle Karađorđević i Obrenovićima, to su radili komunisti Karađorđevićima, to je posle rađeno kad je došao Milošević, pa onda posle Miloševića kad su se vratile ove druge neke varijante, i sad, 70 ili 100 godina posle svega, umjesto da to ostavimo u nekom miru, i da kažemo, vidi, pa sve to naše istorije. A nemoj sad, jer kad odu ovi, stvarno ćemo morati mnoge stvari da... Druže, ne možemo tako. Mi nemamo spomenik kralju Petru, koji bi trebao za sve da je nesporan. Čiča Pera bi omiljen u narodu i tako dalje. Ne, došli komunisti, zatrali Čiča Peru. Sad bi Šapić da zatre komuniste. Pa, došao Vučić, hoće da zatre žute. To se ne radi tako. Sve to naša istorija. Slagali se s njom, ne slagali. Voleli neki deo, ne voleli. Sve smo to mi. Šta znači to? I sad, posle toliko godina, sad ćemo da izmestimo Tita. Pa vidi, ne samo krenuo je od fontane, koji su komunisti. Komunisti su napravili fontanu i mora se sjeli sa trga Marksa i Engelsa. I Engleza. Pa jedno sahranio je i Nikolu Pašića. Malo ćemo da ga obrijemo. Ode Nikola! Duga mu brada. Mora ko moja da bude. Ne vredno. Ne možemo tako, pa ne možemo tako, narode. Gledaj s vedrije strane, bar naše neke buduće generacije neće morati Šapiću da zidaju spomenik. Pa. Eto.
Nema, ne cenimo mi to ništa. U Šapića? Ne, ne, ništa. Kad nam vladar ode ili ga lično ubijemo, posle toga mi to više ne cenimo, druže. To što je on bio, bio je, oh, džubre jedno dok je bio šta je radio. I tako nam je generacijama. Ne vredi. Nema narod koji sam po svojoj istoriji... Ja se nadam da neće muzej 25. maj da diraju, to je osim što je turistička atrakcija, gdje će da nam dolaze Slovenci, ostaje im posle samo Marakana i... Pa ne, potpuno je suludo, to je deo tvoje istorije, kažem, slagali se s njom, ne slagali, komentarisali ovako ili onako, neko će reći tad je bilo divno, neko će reći bilo je bez veze, ali je to naš život. Znaš, ne može, sad ovaj deo mi je završen, sad se to mene ne tiče. Ko kad je otišao Milošević, pa smo videli, posle tek dobili račun, kao šta smo imali gospodo, a mi u fazonu, pa ne znamo mi, to je bio Milošević, što od nas kažnjava? Pa ne može jedna država da izabere politiku i da je ništa ne košta. Dolaze izvršitelji koje ne zanima da li si ti ovaj ili onaj, ali vidi, treba neko da objasni, mada nema... Nema objašnjavanja tu, da. Moramo samo da se borimo, da ne dozvolimo da takvi ljudi ponovo vladaju Beogradom, da prekopavaju grobove, da preslažu kocke, Armageddon. Da dižu kulčine. A sad bi onda da diže spomenik Čiča Draži, ne znam kome, da tamo pravi mauzolej. Ne bi ja imao ništa protiv ni to. Pa radite što hoćete ako mislite da je to... Ali istorija nek ostane za istoričare, a mi ajmo dalje. Ja sam završio istoriju sa odgovaranjem, pa ne moram ovo sad, koliko se menja, ne znam više. No, budućnost je važna, pusti istoriju. Danas i sutra je važno, iz istorije učiš, izvlačiš neke pouke, teraš dalje, ali ne menjaš je. Lepo Šapić, on zna da su Turci, Nemci i Četnici oslobađali Srbiju od komunista. Znači, to ti je ta paralela. A čisto i da i taj deo, grobovi se ne prekopavaju. To se ne radi. Ničiji. Ali, druže, ima dobra vest. Ukoliko Broz ne bude bio prihvaćen više na ovim prostorima beogradskim, Sarajevo hoće Tita. Yes. Postoji jedan grad koji se diči nasljeđem Partizana. Kaže, posmrtni ostaci doživotnog predsjednika Josipa Broza Tita mogli bi da završu u Sarajevu ukoliko srpske vlasti pokušaju da ih premeste iz kuće cveća u Beogradu. Predsjednik vlade Sarajevske županije Nihad Uk reagovao je na Šapićev predlog proterivanja Tita iz Beograda, odnosno premeštanja njegovih posmrtnih ostataka. Kaže on, postoji jedan antifašistički grad koji se diči nasledstvom Partizana i jednog od najvećih antifašističkih pokreta u Evropi tokom Drugog svjetskog rata, ali i po antifašističkom otporu, bolesnim ideologijama u skorijoj prošlosti, a koji će ponosno preuzeti ostavštinu Tita i brinuti se o njoj kako dolikuje. Prema tome, Broz ima sljedeći smještaj ako ovi rešio je da ga prekopavaju odavde. Pa dobro, evo, piši nam. Što vole da kopaju, druže, jesi primetio? Da li rudnik, da li grobove, samo daj da se kopa. Daj litijum, daj Rio Tinto, daj fontanu da izmestimo, daj pare. I samo bre rupa do rupe za vreme njihove vladavine, a krv je naša, Radovane. Eto, zanimljivi planovi. Kaže pozdrav Anđelko Miloševića iz policijske države Nemačke. Nemačka se piše velikim slovom, znam da će ti ovo Anđelko zvučati, ali poradi malo, brate, na tom. Moraš. Šta kaže? Pa ne, ništa. I vas će neko nekad da izbriše. Oće, ali za 300 godina. Tebe odakle se neće ni sećati. Odakle da nas izbriše? Odakle da nas ne izbriše? Znam, ne iz srca? Pa nema šanse. Mi smo našoj publici toliko... A vidi sad ovu vest. Još jednu. Šapić i 7 patuljaka. Opet Šapić. Kopanje. Skoro. Privremeni organ Beograda nije prihvatio inicijativu da poznati fotoreporter Tomislav Peternek bude sahranjen u aleji zaslužnih građana, saopštilo je Udruženje novinara Srbije. Iako su predstavnici Koalicije Srbije protiv nasilja u privremenom organu podneli inicijativu da se Peternek sahrani u aleji zaslužnih velikana, predstavnici Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije nisu je prihvatili, saznaje UNS. Dakle, i oko smrtvima se čekaj, trguje... Ali čekaj, stani, ko je, ne znam ko je... Evo, šta su argumenti za i protiv? Mislim, ne znam ko je čovjek. Čovjek je, dakle, poznati fotoreporter Tomislav Peternek. Evo, imamo njegovu sliku, dajte da vidimo. Dobro jutro. Režija. To. I predlog, dakle, u privremenom organu ljudi iz Srbije protiv nasilja da, je bio kapiram, nego, da bude sahranjen. Ali, a šta je, misliš, odgovor, što ne? Da, da. Ne znam. Pa to oni samo ali, znaju. Ali i da li je, vidi, sad, hvala. Ne znam,
da li postoji neka procedura, pa da ne bude sad napadamo ljude za stvar. Zato kažem, ne znam kako se to dodeljuje. Vidim. Verovatno ta aleja nije neograničen broj. Naravno, ne, ali pretpostavljam da kad nekoga predlože imaju dovoljno dokumentacija, kažu vidi, da, veliki pa je kao čovjek, ono što važan imaš čovjek za naš grad. Za, ne znam, status samostalnog umetnika moraš da priložiš određene stvari, da si odigrao toliki broj glavnih, toliki broj sporednih uloga, toliki broj ovo. Pa onda oni većaju da li će da te prime ili neće. Pa onda pretpostavljam da je ovde ta neka procedura. Znači, Srđane, ako oni ostanu na vlasti kad ja riknem, ništa od ta ali posla. Ali sahranit ćete tamo gde je sa Tito. Bacit će me u Dunav ako ne bude neko moj. Sahranit ćete tamo gde je Tito. Ne. Neće, to je divan brežuljak, tu će biti neki poslovni kompleks. Da, a vidi što reče moj pokojni otac, ipak su mu stavili drugu Tito onoliko u kamenčinu na grob da slučajno ne izađe. Znaš. Da, slučajno, da, nema a to kud. Će Šapić sam goloruk da prenese. Gospode Bože, prema tome pogrebna radnja. A? Pogrebna radnja Šapić daje dozvole za aleju velikana, ovog iskopaj, ovog mi stavi ovde. Šapić u fazonu 20 godina niste napravili ni jedan novi glas. Ja sve uzmem, iskopam, prekopam, očistim, ovi opet glasuju. To sve moje roba, je li tako? Tako je. Iskopat će tebe, Šapke, ja kad ti kažem, broz. E, Josipe, baš si krme. Pa zar ne vidiš, slepče, da smo opljačkani? Istorijski muzej Srbije. Izvini, ustaje Tito. Dobro veče. Beži! Ne, dobro veče, majko ti Bođi. Da, ja verujem da je on u fazonu. Deli će me sad premestiti. Najdje će ovog pionira Šapića. Istorijski muzej Srbije postoji od 1963. godine i trenutno se nalazi na trgu Nikole Pašića. Trg Nikole Pašića ne postoji, nije problem. Sarana je u toku. Otišao u Pariz, otišao na more. Taj muzej bi u narednim godinama trebalo da dobije novi dom, nekadašnju glavnu železničku stanicu na Savskom trgu. Sa sajta N1 razgovor sa Predragom Markovićem, istoričarem. Hvala, Borise. Samo da te pitam, druže moj, i tebe i gledaoce, da li je možda važnija vest za nas ovo što ću sad da pročitam od ovih budalaština koje slušamo od gradonačelnika? Drama u Zemunu, zapalio se autobus. Ponovo? A to je stara vest, Mare. To je bilo ono što je izgoreva autobus pre 2 meseca, čoveče. E, nije, Srđo. 3.4.24. Dakle, jučerašnji dan. Opet u Zemunu. Opet u Zemunu. Zapalio se autobus i ispušta veliku količinu vode, dim kulja i zadnjeg dela autobusa. E, nije se zapalio, nego se ispišao. Ako ispušta veću količinu vode. Pa sam hteo da pitam, da li možda gradonačelnik Beograda ne bi trebalo ovim stvarima pre da se bavi? Znaš šta bi trebalo? Možda da premesti autobus u neki drugi deo grada, jer vidiš, Zemun je sada... Ozbiljan, da, malo nešto rikne. Ne su leteći, ali su gorući autobusi. Znaš šta, ima tu i ovih onaj 511 koji ide ka Sremčici. Pa je lako zapaljiv. On je lako zapaljiv. Ti danas kad ulaziš u autobuse gradskog prevoza, ozbiljno se kockaš sa životom. Voliš da igraš ruski rulet. Sad na Šopstiru imaš ono za celu porodicu mali protivpožarni aparat jednokratni za vožnju u gradskom prevozu. Nas Bog čuva. Bog nas čuva ovako blesave. S obzirom šta, kako funkcionišemo, gde se vozimo, šta jedemo i kakve vesti slušamo. Ovo je pakao. Jedemo što se ne jede, Mare, a vozimo se jednokratnim autobusima za samospaljivanje. Tako je. Šta kažu ljudi, treba li premestiti Broza, da li ga delocirati? Hoćemo malo da uključimo i gledaoce na ove teme par minuta pre reklama, pa ćemo kasnije naravno... Treba premestiti ove političare. Još neke vesti. Imamo važnu stvar u drugom delu emisije, to ću vam najaviti pred reklame. Toma Nikolić da iskopava Tita, kaže Đura. Mogao bi. On je radio ukop, ali nije radio iskop. Ma mislim da on zna. Ja sam ga tamo stavio, ja ću te izvaditi. Da. Ja sad radim spomenik za Ćaleta. Da li da se javim Šapiću i njegovima? Možda će znati da pitaju neki dobar savjet. Viš da se bacio. Gde si tu otišao? Daj, Mare, ti završimo to negdje. Da, načelniče, šta ste vi to krenuli u privatan biznis? Slušaj, sine, samo je smrt siguran posao. Sve može da nestane. Grobonačelnik Šapić. Upravni grob. A šta je s autobusom? Puko mu vodenjak. Rodit će mali bus. Ne, Fiat 500 izbacuje iz auspuha. Da. Kaže, Šapić pravi mesto Oskaru u kući cveća. Bravo. Rano je. Pa treba, vi koliko ti to živeo, polako. Gde žurimo? Ne, rano je za sreću, za tugu, kasno je. Vidim ja da je njima to, nije njima zbog grobnice. Lako će oni to da zatrpaju, možda pozovu zeta što voli dete Trumpa, ovog Kušnera, jer on voli tu... Hotelče.
Ovaj, jao, što je divno. Je li ima neko mrtav ispod? Wellness kod Tita, da. Je li ima neko mrtav ispod? Ima. Ja. Daj da gradim. Samo jedan. Ali vredan, burazeru, da. 50 godina da. Nas je jahao ovde. Da, da. Može. Jer Kušner kad dođe i kaže, jao, što je lepo. Taman ima i onaj Hyde Park. To je inače moj stari kraj, taj deo tu. Tu sam prohodao što se gleda. Njega treba angažovati jer on kad dođe, hoće digne zgradu, kaže, jao, što je lepo. A nema, mi, ni, nema kostiju. Daj, nema mi još, da gradi. Daj mi nešto još. Malo mi ovo. Lep brežuljak. Lep brežuljak. Da, da, to je njima. Okej, okay, ajmo da vidimo. Iskopat će tebe gangula, ja ti kažem. Objasnite mi. Za autobus obavezno azbestno odelo. Uroše, samo da azbest nije kancerogen, dobro bi bilo ovaj, furati. Ali ne, nešto moraš. Ne, mokro ćebe pa u bus. Ne, bravo, bravo. Moraš imati pripremu. Ne, kao bako, hoćete da sednete. Beži bre, dete u pizdu, bateri u posle, ne mogu izađem ako se zapali. Bravo. Baba na vratima, ne mrda, znaš. Gas maska, gas maska, sve normalno, da se spremaš. Jer, i drugo, i moraš da paziš nikako na onaj zglobni deo. Mi kad smo bili klinci, volili smo na onaj zglobni deo. Tu može, odeš u špagu, razumeš? Jeste. Ako se razdvoji u sred vožnje. Takozvana harmonika. Harmonika. To. Istorijski... Dobro, dobro. Aha, ajmo ovom. Zemunski autobus se porađa na carski rez. Sad će za potrebe... Dobar predlog Predraže. Kaže da rasturi Šapić i Novi Beograd. Ipak su to i to komunisti napravili. Šta su komunisti? Pa da sruši ceo Novi Beograd i to su komunisti pravili. Bravo, šta će nam to? Tako je. Šta su još komunisti napravili? Pa evo Gazelu, Branko Most. Ruši Gazelu. Ruši sve to. Ruši Gazelu. Pa mislim, napravili čitave gradove nove. Na Đerdapu ova... tako je. Dobro, rušimo. Ruši sve. Rušimo. Sve, svašta su napa. Sve ove puteve koje imamo, mislim, dok Vučić nije. Nemoj tako. Vučić je sazido više nego drug Tito i drug... Drug Draža. Drug Draža. Ko je još zido ovde? Drug, Marks i Engels drugovi. Drugovi Marks i Engels drugovi. Normalno. Drug Karađorđe i drug Miloš Obrenović. I ostali članovi CK. Tita sele u Niš, tamo im fale glasovi, kaže Karlo. Dobro. Premestit će Tita kod Brnabe u vilu. Da podigne, kaže, sebi tu spomenik za života. Tamo vam posla, napravi sebi spomenik za života. Što si ti stavio svoju sliku? Vraćaj Vučićevu sliku! Vidi. On je pametno sebi sazido vilu za života. Bravo! Naš, a posle nek to bude mauzolej, muzej, da malo smanje. Sebi, bravo, šta će mi spomenik? Daj mi vilu za života. Jednog dana to možda bude sajam. Možda ima toliki. Vidi, to... Samo od dnevne, dnevna soba je glavna hala. Čoveče Božije, on ima toliko hektara i kvadrata privatno groblje. Sebi, kako što kaže, porodična grobnica tu možda bude. Ko je? Sa svekopši lukom. Ne trči on po Bežanijskoj kosi ko ja da tražim mesto za oca. E, kakvi? Moj druže, nema toga. Ona na svom placu ne može se seti gde je parkira. Na kojem nivou je garaža? Ima noć u moru da nikad ne zna gde je parkira. A kad Budis... treba da usisa, druže, lakše mu Tita da premesti. Ima kao ovi što kose sa onim kombijem, da, e, on da. Ima za usisavanje. On ima kombaj. Ti misliš poljoprivrednik, on kaže, ba jok bre, kosim, ovo bacam posle. Nije to pšenica, jok bre, trava engleska. Ovo. Da, da, on sedne i tako vozi usisivač i usisava. Vozi usisivač, bravo. Jaše usisivač. Kaže Sloveniji noga, Sarajevu telo, a nama zna se, a da ga podijelimo, Tita. A drugu nogu... Smo mu davno već... Ne, ona druga noga... No, ima i ovako, ima jednu samo tu zdravu. Na mestu kuće cveće da se izgradi stambeno-poslovni centar Dedinje na vodi. Mm-hmm. Kaže mi od... Dedinje na vodi, sjaj. Ili Dedinje na brežuljku. Na brežuljku. E, mora sve bude na vodi. Sunčani brežuljak. Da, da. Kod Tita. Kafana kod Tita će biti. Odlično. Ima onih... oni paunovi su još tamo, znaš? Mm-hmm. Jel jesu? Jesu. Njih ispeći. Odmah u kafanu. Do duše, Tita treba poslati na Brijune, tamo je najviše voleo da bude. Pa u tamo je skup kvadrat. Pa njemu je sve jedno, mislim, njemu samo da se vidi more. Šapić pre 5 minuta na Pinku. Razni kolaboratori. Pa što bre teške reči od ranog jutra. Samo nuklearka Srbiju spasava. Modularna. Atila.
U ovoj priči Slobodan Milošević je jedini siguran, njega ne mogu da vraćaju rodni grad posle smrti. Jest, on je već pod Lipom. E, negde sam pročitao da je tamo u Slobinom dvorištu gde su ga sahranili, to je proglašeno za kulturno dobro, nacionalno dobro, ne znam. Kuća Mire Marković nešto proglašena za nešto. A to gde su sahranjeno, su u dvorištu sahranjeno. To je kulturno dobro. U dvorištu, privatne kuće. I to uveče, ko vampiri. Nešto je bio ono pred mrak, nisu stigli na vreme. Sećam se to nešto kako je to bilo. Kaže, to je stara Šešeljeva ideja, nemoj da Šapić krade. Jeste, tako je, Vojvoda da je hteo da seli još u nomad. Nomad Boza. Kad se to nije smelo. Sad ćemo na reklame, bit će, kaže, muzej u Trstu. Pa to, Trijeste. Kaže, pa jedna noga je već ostala u Sloveniji, tačno, tamo su mu piknuli nogu. Vidim da ljudi u velikom broju kažu... treba izaći na prave izbore, a ne na ovu farsu s fantomskim glasačima iz transformatora i kutije za potvrđivanje. Još 4 godine uništavanja onoga što je ostalo. Da, dobro je pitanje šta sad, ako se ne ide na izbore. Mada ja kažem, još ja mislim da će ipak u poslednjem trenutku predsednik to da reši, tako što će dao taj jedan član zakona promene i da i ostali lokalni izbori onda budu 2. juna. Preseljenje Tita da se piše na Expo. Taman će i da košta. Dobro, Đorđe, kaže, kako vas dvojicu nije sramota da ne znate ko je Tomislav Petranek? Pa ne moramo mi, druže, sve da znamo. Ja verujem da je čovjek bio vrlo priznat u svom poslu, čim je dobio takvu priliku, odnosno ljudi su ga predložili. Njemu je zaista mesto u Aleji zaslužnih građana pre nego Džeju, recimo. Dobro, meni je to sve u redu, i Džeju je, i svima ko je neko nešto... Ali za Džeja znamo ko je, znam i par pesama. Za sve nešto ko je uradio nešto. A ne znam ni jednu pesmu od ovog tvog fotografa. Da. Prema tome, ali ne vidim da sad treba na... Dobro, nemoj se ljutiš. Nešto mi se javlja da si i ti fotograf. Da, pa ne znam, nije... Ne znam. Nismo rekli. Nemamo mi tim koji nam sprema ovde pa nam objasni sve, pa nam kaže. Tako je. Šapić, usled sindroma nedostatka saznanja, SNS ne zna da Beograd ima istorijski muzej Srbije. Tamo gde kopa na trgu Marksa i Engelsa, a da je nekadašnji muzej 25. maj, sada muzej istorije Jugoslavije. Sve u redu. Sve u redu. Meni i istorija Jugoslavije i istorija Srbije. I naravno da treba da imamo jedan muzej posvećen tim našim velikanima koji su nam spasli državu. Ne znam, samo za 12 godina što to naprednjaci već nisu uradili. Kaže, Srbija zaista živi maratonce, ne znam da li da se smijem ili da plačem. 9.47, Gile opominje da je vreme za reklame, mi se zaradili, ajmo pauza, pa posle toga jel imamo... Jel može Šapić da iseli i Gileta, taman? To svaki put, pauza, pa reklame. Prekopaće nam režiju. Prekopaće nam režiju. Uće s lopatom gore u režiju. Ajmo na pauzu i u drugom delu imamo važan plan da osmislimo akcioni plan pravi vlada na čelu sa predsednikom, da im u tome pomognemo. Nastavljamo dalje mentalno razgibavanje. Vrlo je važno da danas napravimo akcioni plan, ali prvo ćemo da čitamo vaše poruke u vezi sa ovim prvim delom emisije i onim temama koje su bile. Pa Srđo, ja bih da odmah gledaocima damo reč i večeras će gledaoci imati reč u razgibavanju uživo. Da vidimo ko će biti hrabar da razgovara s nama dok nas dvojica razgovaramo, a da vidimo šta kažete vi. Pozdrav, momci. Čekaj, ovo je već bilo. Predlog da se Gangula izbaci iz filma Kad porastem, bit ću kengur. Zgadio mi je film. Bravo, druže. Da, mogo bi sad to veštačka inteligencija da ga zameni. Tako je. Kaže... Nataša kaže, mnogo što šta ne znate, ali to nije bitno, ipak ste mlađa generacija. Petrenek je bio otac Tanje Petrenek, koju sigurno znate. E, bravo, znamo. Naprimjer, snimio je zemljotres u Skoplju. Bravo. Znaš kad je to bilo. Pravio je uspešne podvodne fotografije. Dobro, sigurno da čim je bio predlog da bude sakranjen. Tako je, sigurno ima razloga. Kaže, Aleja Velikana je pretrpana raznim ličnostima sumnjivih vrednosti, od narodnjaka do Slobinog Badže. Dobro, zato vam kažem, Radovan Stojičić, zato vam kažem, sve je to, ljudi, deo naše istorije. I u određenim vremenima određeni ljudi su imali neke zasluge, ne možemo sad ići prekopavati to i, mislim, ne radi se. Kaže Hilton,
Tito je bio diktator. Intelektualno neopterećen nam ja kao što je Šapić, nije bilo dozvoljeno da se bave politikom. Intelektualno neopterećen. Kaže, u Sarajevu pričaju da je Šapiću hlorisana voda isprala mozak. Bazen je čudo. Dobro. Ćao, drugari. Sada je Šapić na Pinku rekao da bi voleo da vidi kako će neko iz opozicije da ga zaustavi, da glasa. On ne voli nasilje, ali neće da da na sebe preti ili preti. Pa, šta da ga zaustavi? U čemu? U čemu? Da glasa? Da glasa. Što da ga zaustavi da glasa? A, ako bude bojkot kao pa ne budemo dozvoljavali da se održe izbori. U tom smislu. Pa će njemu neko da brani da glasa? Pa će da bude. Ti će meni da braniš da glasa. Ali nije danas izborni dan, čoveče. Niko ti ne branio. Ne. Ja sam komšija, tražim da mi izađeš iz dvorišta sa svojom zgradurinom. Ma ti si komunista. Komunisti to. Dražu, gde? Odmah zapeva. Gađa kokardom ko šurikenima. Gospode Bože, 80 godina prošlo od Drugog svjetskog rata. Šapić bi mogao da se pozabavi vrtićem u Stepojevcu umjesto što prekopava mrtve. Pa nije. Eto, recimo. Ali nije mu Stepojevac nadležnost. Pa je li deo Beograda? Nije. Stepojevac? Ne znam kom delu pripada. Godinama ga grade, a nisu odmakli od postavljanja table, deca odrasla. Pred svaki izbore dovezu bagere, normalno. Slikaju se, odu i oteraju bagere, na tome sve staje. Rok za završetak radova je bio 2022. Još nije do duše, kaže, puno prošlo. Ma nije, to tek dve godine. Tek dve godine, nije to. Malo je to vremena. Nek se deca malo očeliče sa svojima, pa kad krenu u vrtić. Ima kad. Za predškolsko vam ostaje vrtić. Kaže Vera, Tita, pa ta jedna noga je i ostala u Sloveniji. Pa to znači već deo ima. Čito si to, da, da. Bravo, to već Reša, znači kaže, smo rešili. Reša kaže, poslaćemo Šefika na Šapićevo izborno mesto. Da ga predaju Kurtiju, tamo mu je, kaže, mesto. Koga? Tita valjda. A. Pa, da vidite. Zahvaljujući Ustavu iz 74. Pa ovo sad kad pitate političare na Kosovu, oni kažu nemamo mi ništa, pa nama je Tito 74. dao praktično već ono što su imale sve ostale republike. Ali nisu njemu podigli spomenik, nego Clinton. Pa da, da. Ne znam da li ima ulica Maršala Tita. Ne verujem. U Prištini. Ljiljana kaže, a šta mislite, zašto je pokojni Goran Paskaljević izričito tražio da ne bude sahranjen u Aleji? Neće među to društvo. Nikako u Aleju. Nikako tu, da. Pa i Lane Gutović je sahranjen u Kumodražu. Pa to je valjda nego... Naravno, svako bi to voleo među svojima, valjda. Ok, ali imamo neke posebne ljude i to je u redu. Kaže, Mare, gledam vas i pijem kafu. Imam ideju što bi Šapić bio dobar glumac u turskim serijama. Da, ima taj vibe. A ja još nisam obišla kuću cveća, a tu sam. A koje suze sam prolila kad je preminuo? Bože ludosti, kaže Zorica. Ništa, Zorice, pohitajte da vidite kuću cveća dok je još na mestu. Dok ne krene preseljaj. Ovi ne samo da preseljavaju žive zbog glasova, preseljavaju i mrtve. A mrtvi najbolje glasaju. One ne traže dnevnicu, ne traže ništa. Sve im smeta. Sve im smeta. Tito. I oko svega Dobro. Podele, pa eto, čak i oko toga ko zaslužuje da bude u Aleji Velikana. Stepojevac, opština Lazarevac, znači Beograd. Beograd, Dobro. Eto ga, kažem ja. Ništa, onda Šapić kad završi sad ima... iskopo je štošta nekih rupa ovde, fontanu na trgu Nikole Pašića, oće Tita sada iskopa, tako da kad završi to, vrtić je začas. 13. rupa na Smirovu. Da, ne vidim da nešto tu se mnogo juri, da se urade konačno vrtići, da ne mora vrtić ko sedmica na lotovu se dobija. Ej, dete mi dobilo vrtić! Kao, čekaj, jel mi imamo milione dece, pa nemamo vrtić za sve? Ta je varijanta, ja nisam skapirao šta bi bilo da ne vlada bela kuga. Da. Znači, decu bi onako... Da, zamisli da se rađamo ono, da je baby boom ko 50-ih, 60-ih godina. Šta bi smo onda radili? Ovo ne bi stigo da iskopa sve, razumeš, morao bi... Nešto, vidim da su oni, imaju te grandiozne momente, kao Siniša Mali koji kaže, ja ne radim to ispod 5 miliona, ne javljam se na telefon. Ma, velika priča. Velika priča, je tako i Šapić, razumeš, ovo rupe po gradu, toga ne zanima. Znači, daj samo krupno, prekopavanje Aleja, I ostalih velikana. Velikana, druga Tita. Dobro jutro, bolje da premeste Tomislava Nikolića i Anu Brnabić iz vila u kojima žive. Dobro. Kaže, besna sam, nemojte da ste besni, ovo je duga borba.
Kako to misliš, Srđane, da Šapića ulozi Gangole zameni veštačka inteligencija? Mm. Inteligencija. Inteligencija, da. Otkud im veštačka... S ovom se prirodnom ne snalaze. Momci, molim vas, pročitajte moju poruku. Kaže, ovaj ološ od vlasti protrati u zatvor, pod hitno oduzeti imovinu. Šapić nije ni dostojan da spomene Titovo ime. Dobro, Mira iz Skoplja, Mira besna, Boga mi Mira. Bravo, kaže, da li je neko prijavio koliko glasača je prijavljeno na kuću cveća? Ko zna? On tamo kad sruši, to je leglo glasača. Leglo. Ima da mala krsna radi ili radi. I to sve glasaju ovi iz kuće cveća za opoziciju. Zato bravo, će bravo, bravo, bravo. Pavel kaže, čini mi se da je Šapić više puta udario glavom o ivicu bazena. Posljedice su očigledne. Kaže, Markane i Srki, proglasite Gangulu nacionalnim četničkim herojem ili bar vojvodom. To Šešelj ima samo... On će da ga inauguriše. Šešelj samo to daje taj čin vojvode, a Tita kroničnim ustašom. Pa vas dvojica ste prava beogradska raja i antifašisti. Nadan jest... Pa evo, on je, ja verujem... Pa zar si to sad provalio, Nadane, da smo antifašisti, sunce mu poljubi? Tako je. Ne, ne, on to i kaže, vi jeste kao to... Kao bila je opcija, znaš, kao, da li su fašisti? Da, da, možda su. Vidi, nisu. Ni, ipak su anti. Dobro. Tomu Filu za noćnog čuvara kod Tita. Pozdrav, kaže, pozdravite Žakicu, koja moja heroina razbila juče Brnabu da... Rekli smo za Milana Staprotića, zvao ga ja, uradio svoj domaći i doći će čovjek, nije bio u Beogradu. Kako, da izbacimo iz Jovankine vile, Sandra, nikako. Boga mi ne izgleda, tamo sam sredila, ostavila nove zavese i cveće. Sada smo kraljevina, kralj bi svom narodu raspustio parlament. Mnogo vas volim, to je sve što mogu da vam kažem. Da nije vas, jutra bi mi bila sumorna, naročito posle izjava ovih na vlasti koji izazivaju meni samo bes i nevericu. A zašto tako, moja mila, kad ljudi... Zašto, nemojte, pa danas je vanredna sednica vlade, bravo, neformirane Srđo, čoveče. Bravo, Srđo. Danas ćemo opet vanredno da saznamo šta će da nam redovno rade. Sve je problematično na više nivoa. Vanredna sednica vlade biće održana... Sve je problematično na više nivoa, kao kad prdneš u liftu. Isto, bravo. Na svakom spratu. Sve je greška, da. Na svakom spratu. U 10 časova počinje sednica vlade i sad pazite, ovo neverovatno. Vanredna sednica vlade koju saziva vlada u tehničkom mandatu. To je moje prvo pitanje. Ali sve je to manje bitno, jer će na sednici vlade prisustvovati i šef države Aleksandar Vučić. I Jamie Oliver. I Jamie Oliver. Kuva im tu uživo. Pa možda bolje da to naprave kao neku kuvarsku emisiju. Da. Kuvajte sa vladom. I kaže, odlučili su da prema informacijama na ovom zasedanju u najširem formatu razmatraće se, pazite sad ovo, akcioni plan, odnosno odgovor države na izuzetno nepovoljnu političku situaciju, znači ide polarna zima, ne, to je već prošlo, ide sad polarno ovo. Proleće, polarno proleće. Koja je kulminirala posljednjim pritiscima. A onda ide solarno leto. A onda solarno leto, pa ne znam već kakva jesen. Uglavnom, ja sam hteo da ti i ja pomognemo zajedno sa gledaocima da dok još traje sednica vlade, mi damo naš plan za akcioni, naš predlog za akcioni plan. Šta raditi sad u ovoj situaciji kad nas svi jašu, svi su protiv nas, a već smo rekli zašto? Jer smo lepi, pametni, uspešni, bogati. Da kupimo bolje sedlo, da nas ne žulja. Da nas toliko. Pošto ne znam šta je ovoga puta sazvalo, stalno je neka frka. Frka. Vanredno, zbog čega? Pa ja sam pomislio da je polarna zima, kad sam izašao vidim sunce, fantastično, rekao nije to. Ja sam pomislio da je vanredno zbog ovog meteorološkog balona, kog su dva miga ispratila pa im je nestao, brži balon, ali nije, to je vetar od balona. Kaže predsednik, to balon ušao, pokupio informacije i otišao. Kako uđu je balon, pokupim. A ne znaš, pa to rade po rođendanima dečijim. Naduvaju onaj helijumski balon, snime sve ko je bio, razumeš? Gledao sam... Šta ti je tehnologija? Vrlo lepo u James Bondu objašnjeno u nekoliko scena. Na naučnoj bazi. Na naučnoj. Znaš, tako da nije to, Kurti se nije oglašavao. Ne znamo šta je. Ko nas pritiska? Možda je zbog Svesrpskog sabora, pa nam treba akcioni plan. Ali ima još mesec dana.
Ima, druže, ali... I drugo, vidi, što je to za javnost? Ti nisi pravio svadbu. Ne znaš koliko vremena to oduzme. A tek možeš misliti sve srpski sabor. Misliš da će tehnička... Svadba bila samo moja, a ovo je sve srpsko, bato. Pa sam ja svadbu pravio mjesecima. Tvoja je bila ne samo sve srpska, nego bilo raznih nacija, stranaka i... Jeste. Dobro. I iz te svadbe koja je temeljno pravljena, se izrodio jedan neuspešan brak. Prema tome, moraš da poradiš na Svesrpskom saboru više nego na jednom događaju obično. U redu, znači danas ćemo gledati na ovom vanrednom okupljanju gdje će ko da sedi. Pretpostavljam. I šta će da piju? Rekli smo da li su nas poslušali onaj dan da se pripremi klopa, piće, muzika, program, sve. A kao što je predsjednik bio ovo, vidio si kad je išao da ne bili saznao od Vučevića ko će biti mandatar. Da. Pa se otvorio za ručak od Džemija, pa je onda usput izreklamirao, pije se srpsko zaječarsko pivo proizvedeno u Srbiji. Možda će ova vlada da bude teška su vremena, ali uvijek je lakše uz zaječarsko. I krene. Šta još reklamirao? Coca-Colu? Coca-Colu, Zero. Nema u posljednje vreme Supernova, MTS, Telekom. Pa dobro, sad sponzoriše drugi. Vidi, i Nole je nekad reklamirao, pa Nike, pa Adidas, pa ne znam, sad je Lacosta. Pa napreduje se dalje. Menjaš, brate, zavisi šta ti sponzorski ugovor. Pa menjaš i trenera, evo. Menjaš i trenera. Jer dođe do zasićenja, pa ti treba nova energija, pa sve to. E, ovdje trener menja ekipu. Ovdje je trener je nepromenjiv. Selektor je jedan jedini, a ovi ostali kao maske na telefonu. Svi su zamenljivi. I on ima ono, kao ja u menadžeru, ima rotaciju, znači sistema i tačno zna, aha, ovog sad odmaram, Miloš mi uskače ovde, Anu vraćam na zadnjeg veznog, ubacujem na krilo Miloša. Znaš, to je sve taktički i igrači su zamenljivi, selektor je jedan. Češće menja vlade nego Rističević gaće, razumiješ? Čak mnogo češće se, on je, ja bih rekao, trener igrač, ko što je nekad bilo u beton ligi futbolskoj, koji sam ja kao dete igrač. Daj da vam čica pokaže. I on igra kad treba. Ponese ga, ne može. Ne može, ne može samo na klupi, ponese ga. Tako da će on danas biti tu prisutan. Ajde, a što on kad je to sednica vlade, čisto pitanje, ne znam, Mare, odlično pitanje, da. Odlično pitanje, šta će on na sednici vlade? Ministar čega? Nije... I pre, kad je rekao Đuriću, ono ćeš da budeš ministar, ovamo mi izgovaraš NATO intervencija umjesto NATO agresija. To je bila agresija. Jest. Ajde bre, kakva intervencija. Ako ćeš da budeš ministar, javim se. Da, i moraš da biraš i rečnik. Prema tome, osmislite, dragi, u stvari sad ovo... dragi prijatelji, osmislite akcioni plan za odgovor naše države na sve ovo što nam se dešava. Svi hoće da nas upropaste, ali mi smo slobodarski narod, Srđane. Mi smo ljudi koji ne daju na sebe i tako ćemo se i ponašati. Šta kažu ljudi? Ljudi kažu... Nikad briga, nikad stres, pita samo Crash Express, jel? Samo, šta ako Dodika uhapse kad bude Svesrpski sabor, nemo imenjače, tako, ko njega sme da hapsi? Nismo ni saznali šta bi s tim hapšenjem Dodika, ko će da ga hapsi, ništa, on je zapretio, ovi susrali, odustali. Pa ništa, pa mislim da onda kad je rekao baš briga, pucat ćemo, da su rekli, čakaj, nemoj onda. Zajebi. Samo nam fali još jedan račun. Rekli smo samo budite oprezni za Svesrpski sabor kad se naroljate, da se ne zaspi i onda ulete oni Britanci. Tu će bude mnogo oružja. Nije im pametno. Nije. Znači, to Svesrpski sabor imaš sve na jednom mjestu. Sad, Dodik ako ne dođe, to je opasno jer onda oni idu po njega. Ovdje, on je tu na saboru. Jeste, i tu su svi naši oko njega. I konstantno je u centru pažnje. Jeste, neće niko da... Neće imati kada ga dignu od stola. Ne ostavljati ga samo. Evo, ček da završim, evo to pečenje. Srđane, javljaju se komunjare. U Titovo vreme stranac nije mogao biti vlasnik nekretnine. Školovanje i zdravstvo je zaista bilo besplatno. Radnici su dobijali stanove, zidali kuće i vikendice, kupovali automobile. Vi ste komunjara, sram vas bilo. Sram vas bilo. Čiča Draža bi vam to, kad kažem Čiča Draža, mislim na Šapića, ne na Dražu Mihajlovića. Čičaca. Čičaca bi vam to objasnio. Moji Beograđani, morat ćemo da branimo ovaj naš grad kako znamo i umemo. Da, kaže, Srki, jesi čuo da Mareta zovu Kazanova? Ne zbog lepote i seksipila, nego zato što obilazi kazane dok se peče rakija. Bravo! Kazanova. Večeraću, kad izađem na nazvore, ja sam Kazanova. Kao ovaj, pretpostavljam da su ljudi gledali pa će znati foru, ali ovaj, kao u tajvanskoj kanasti... kako se zove, Pera Božović, kaže idemo kod Peđe Otpadnika, a on radi na otpadu. On radi na Peđe Otpadnik, bravo. Mare Kazanova. Menjamo Tita za Kemu Montena. Da,
da nekog uzmemo mi ovde kod nas, ono, a da damo Tita tamo. Gospode Bože. Šta će njima još pasti na pamet, druže moj? Kad je dno s njima dostignuto? Nema, a? Nedostojni ljudi obavljaju dostojne funkcije, takvi smo mi, Srbi, zato nas i svrbi. Dobro. Ajmo da vidimo... Oskar večeras na TV Informeru. A, mi to nećemo gledati, mi nastupamo. Ova postava navikla da presađuju čas povrće u Jovanjici, čas glasače, zašto ne bi i posmrtne ostatke. Pozdravama, hvala Bojana. Šta? Šapić je trebalo da glumi u filmu Tito i ja. Malog Zorana. Da. Sjajno. Dobro, šta fali Padinjaku? Ništa. Kaže, oni se boje svi da ne budu zahranjeni u Padinjaku. Što fali Padinjaku? Tamo ima i Luki. I Luki, krompiri. Šta bi, Srđo? Pa, Tani, neću ništa da pročitam dok Zorana potvrdi. Ajde, onda ti pročitaj u sebi prvo šta je. Pa ne, pročito sam, nego... Au, evo, jest. Vučić, policija uhapsila dve osobe, priznali su da su ubili Danku. I jao, bre. Gde nam je ta vest? Vučić je saopštio da je, evo, sad je na Novoj, a Zoran je napisao, Danka je, nažalost, ubijena strašno. Nema ništa više od... Au, kakva vest. Užasna. Dakle, ono čega smo se plašili svi, a potajno se nadali da nije... Dva lica su uhapšena koje su izvršile ubistvo male Danke. Pa zašto majku? Ne znam. Eto ti ga, majčin sine, sad ti vodi program dalje. I zezaj se kao. Nema, ovo je pa kao gde mi živimo. Pa da li je moguće? Zašto su idioti... Ne znam, daj sad čekaj, vidi. Ajde, znaš čekamo, kako, kad da, je krenulo, pa roditelji, pa ovo, pa kidnapovana, pa ne znam. Jao bre, ljudi moji, pa da li ćemo nekada dobijemo i neke dobre vesti ili ćemo stalno svake godine da imamo po nekoliko ovakvih tragedija sa decom, sa ženama, trošimo ljude, decu. Mora da se menja taj zakon, bre, više. Moramo uvedemo neka pravila i kažemo i Evropi i svima ostalima. Znate šta? Mi moramo da pojačamo malo. Moramo da prebacimo neke norme koje vi ograničavate. Mi nemamo, nažalost, ovde doživotnu. Okay, ne može smrtna kazna, 3 doživotne, 7 doživotnih. Amerika, fazon, mi moramo ovaj narod konačno, mislim mi, država neka, ali kad je nema, mora da bre se zapreti. Kradeš decu, ubijaš... Ja ne znam šta je, ne piše, gledam. Ne verujem da, da bi sad Vučić već izašao da to saopšti, sigurno, da to već sve nije jasno. Au, jeziva stvar. Jeziva, ajde da probam da nađem ja vest, da vidimo evo na svim, šta sad je više. I ko je. I ja se pitam, i sve, pošto dete nije nađeno nigde tu u blizini, ja rekao, ovo dete oteto, naći će ga, policija vratit će ga. Prosto sam pomislio da su oteli dete i prodali. Da, to je... Nisam smeo to da kažem u programu, nadao sam se da je to i da će sad... To je bilo, vidi, ne može mozak da ne koristi logiku kad čuješ, aha, dete u Beču iz nekog... Kako su, mislim, dakle, i dalje mi sad nije jasno, majka je s decom u dvorištu, ko je ubio dete, ko, šta, zašto... Znaš, koje teorije su ono bile ovih dana, jezive, znaš, sve je bilo, ajde, kao treba iskulirati, sačekati, videti neki zvanični podatak, nešto sad, otkud mi znamo, znači mi zaključujemo na osnovu... Ne možemo ništa, pa zato smo se ti ja prethodnih dana suzdržavali u principu da ne idemo mnogo u širenje tih vesti, da vidimo šta je, da sačekamo... Kaže, moja je nada nekako bila da je to... Da, evo, šalju i gledaoci, da, znači, na svim portalima... Pakao! Sad vode do mesta gde su bacili telo, rekao je predsednik. 10:20. Priznali su ubistvo. Gile, ti javi kad možemo na reklame, kad je momena da možemo da malo... Dobro, da. Okej, da. Ovo je vest od jutros da nije bila, da je definitivno potvrdila prvo Bečka, pa naša policija, ne, pa to je kod Nevene bila poslednja vest. Da je to... Majka ove, ta žena, Rumunka, majka te devojčice koja je uslikana u Beču, koja fakat liči,
Priča da je Golgotu prošla žena u poslednjih par dana. Jeste, jeste. Našla se prosto na pogrešnom mestu, u pogrešno vreme. Ona je išla u policiju da se prijavi, bila je valjda u Velsu, pa je tamo otišla da se prijavi, pa su rekli idite u Beč, pa se tamo prijavite. A šalju joj ljudi kao tražite pola ono, Evrope. Jo, majko. Ajmo ovde da napravimo pauzu. Možemo, prešli smo u taj period kad već možemo da napravimo reklame. Prilično smo šokirani. I sad je glupo da mi nastavljamo našu priču kao da se ništa ne dešava, taman posla. Ajmo na pauzu dok mi malo pogledamo ostale vesti da možemo da vas obavestimo eventualno o nečemu novom. Mada evo ovo je, kaže predsjednik Vučić, oni su priznali ubistvo, s kakvim mi monstrujima imamo posla i sad oni vode policiju do mesta gde su bacili telo deteta. Dobro, pa ne možemo da idemo kući varni, moramo da završimo ovu epizodu. Nije nam prvi šok, nažalost, u razgibavanju. Kaže, vratiti smrtnu kaznu, ljudi su naravno zgroženi. Kod nas je ovde na televiziji šok, zaista, među svima nama ovde i među nama dvojicom i među kolegama. I prosto ne možemo da shvatimo eto, da nam se opet takve stvari dešavaju. I Goksi, užasnut, i isto bi... Kaže, ako već naginjemo ka tom zapadu, što da ne uzmemo nešto korisno, tipa višestruke doživotne robije? Saglasan. Ne vredi ovde kod nas, evo ti 15-20 godina za tako teško ubistvo, onda ne znam, dobiješ malo popravnog, pa malo dobro vladanje, pa mislim, ne može tako. I onda niko se ne boji zakona i manijaci... Kako dobro vladanje na ovoj, nema vladanja. Mislim... Oj, oj, kaže, sećate li se, nećemo više ove naše teme, ne vredi, ne ide da se sad mi zevzečimo dalje, da obavimo ovo, evo, zajedno još sa vama, pa da idemo mi dalje da radimo svoje poslove i da pratimo, jel, šta se dešava. Kaže, da, sad neki ljudi kažu, evo, kaže Svetozar, zato sam ja odveo porodicu iz zemlje. Nisam želeo da ih izložim raznim terorima u zemlji Srbiji. Nisam se pokajao, pozdrav iz okoline Bratislave. Eto, viš, druže moj, Svetozare, ja, recimo, nisam još bio u Slovačkoj, ali dosta sam istraživao o toj državi. Ja se nekako nadam da bi Srbija u nekoj perspektivi mogla, eto, da liči bar na Slovačku. To bi bilo super. Verujem da ti je lepo tamo da i... Da liči na bilo šta? Pa, mislim, aj za početak da prekinemo da ubijamo žene i decu. To bi bilo, kako bi rekao, bez toga ne možemo ništa. Ništa ne možemo. A malo nama stradaju žene ili deca. To je... Kaže Lidija, 300 godina robije za psihopate bez mogućnosti žalbe i uslovnog otpusta. I opet imali smo prošlu godinu jezivu i opet nismo nešto promenili zakone, Srđo. Ne vidim da je država nešto uradila da se zaštite deca u tim zakonskim rešenjima. Godina dana je prošla i evo posle godinu dana, dobro, ovo je nešto drugo, ali svejedno, mora da se zna da onaj ko podigne ruku na dete, da ga čeka pakao do kraja života i onda će ti manijaci valjda malo bar da se zamisli. Pa vidiš, zar to stvarno treba objašnjavati, ja stvarno ne znam ko su ta dvojica, dve osobe o kojima se prikuti, koji su uhapšeni, koji su priznali, ali znaš, treba da objašnjamo da ako ubiješ... Evo, u Hrvatskoj su doneli, ako ostaviš, napustiš životinju, ono, ideš u zatvor. Mislim, a ne da ubiješ dete. Šta su prepreke da mi pojačamo? Evo, pročitali smo tri rečenice iz tog zakona hrvatskog, vrlo jednostavno, u tri rečenice. Ništa, tako je. I kraj priče. Ali očigledno, da, evo mi svi ovde razmišljamo šta je to u čoveku da možda ubije nedužno dete od dve godine. Ja ne mogu da razumem nikako. Mislim, ni čoveka, ni životinju. Biljke da ne gaziš, a ne da nesrećan dete... Dobro, da vidimo, da, verujem da ste svi šokirani i sad će ići nam kod svih nas taj bes, jel, koji prvo ide, a onda opet ćemo morati nešto da smislimo i eto, dok se mi bavimo, dok se vlast bavi time šta će i koga da prekopa i šta je bitno, da li Tito ili Draža u sadašnjosti, mi nestajemo ovako ubijajući sobstvenu decu. Kaže Prima, zakon je već promenjen, doživotna robija je uvedena. Nisam znao. Tako da ovi monstrumi neće ništa manje dobiti od toga. I ja nisam taj deo znao. Treba to podići i medijski. Dobio je onaj, kako se zove, onaj
Tijanu Jurić, što je... Neki je dobio on nešto... On je dobio 40 godina, ja mislim. Aha. I onda smo imali situaciju kad je Tijana Jurić bila oteta. Isto je 6-7 dana potrajalo. Isto smo se svi nadali da nije. Da, kaže, ne znamo ko su dva manijaka. Pa, moramo valjda saznati. Nadam se da neće biti samo NJŽ iz Kraljeva i BG iz Beograda. Nemojte da ime, prezime, ko je, šta je, gde je. Saznaće. Pa, mora se valjda saznati. Zašto nam to saopštava Vučić? Pa. Dosta njih to pita, da. Aj sada ne ulazimo u to, znate šta mislim o tome. Nije više nikom do smeha, jeste, a epizoda mora da se odradi do kraja. Da vidimo šta kažete. Ja ne, gledam da duhovite poruke kojih ima, što od ranije, što, ali... Malčanski berberin je dobio doživotnu, tako je. Aha, tako je. Šta bi Mare s onim momkom s autoputa? Ništa. Ništa, to je bio prekršaj. Sud je rekao da je to bio prekršaj. Lako je meni za mene. Da, evo, od 2019. u Srbiji izrečeno 8 kazni doživotnog zatvora. Malčanski berberin, Džonić, ko su preostala šestorica? Čiča Šapiću bi kaže, bilo dobro da dođe da obiđe plato oko hrama i vidi u kakvom su stanju Pločice. A mogo bi da obiđe recimo i ovu našu ulicu na brdu kojoj mi dolazimo, Požešku, pa da vidi kako je puna rupa. Ne može da dođe do Požeške. Ne može da stigne. A tek da ne pričamo o Zemunu ili o Kumodražu. Pa to je borba svaki dan da spaseš točak. Pa znam, ali to su sve komunisti izgradili. Ili neverovatno, druže moj, da u ovom ludilu u kom mi živimo, oni umjesto se bave ovakvim stvarima, da gledaju kako da nam zaštite decu. Više ni ta gradska vlast nije postala ono komunalno pitanje, nego to je sad politika. Nacionalno pitanje. Pa znaš zašto je to? Jer mora Vučić da nosi listu. A kako će on da nosi listu i da priča o kanalizaciji u Kotežu? Ne može. Ne može. I onda on mora svoje teme. A lajti, kažem da to... Kaže, Milan, ako se sjećate u vašoj emisiji objavljeno i za ovu decu u Ribnikaru, pa Milane, jeste, vrlo jednostavno, sve se desilo u vreme naše emisije, ti nas očigledno redovno gledaš, pa da. Ne znamo Danka to što Danka kaže zbog čega, ali dalje zbog prodaje organa, ne smemo ništa da pričamo, vidjet ćemo to. U ovakvim situacijama moraju se čekaju zvanične vesti. Činjenica je da moramo, evo i sad da smo... Da vidimo, još jedna vest je stigla. Imao je obraćanje, pa mu je neko doneo da pročita. Mislim da nije on bio speaker na meni taj dan, pa je dobio, nego da je... Da, ovo je, poslali ste nam ono što je Vučić već rekao. Nemamo u principu ništa sad novo osim toga. Pretpostavljam da ćemo dobiti u nastavku dana neke još vesti. Pa što ideš Požeškom, idi Kneza Višeslava. Pa tu gužva dok ne skreneš, pa jest. Nije, nekad idem i tuda. Da, kaže Katarina, toliko sam se nadala da će naći živu. Da, to si već čitao. Ja sam imao, kažem i sad crkvi i kolegama u pauzi, baš sam o tome mislio kad je policija rekla da je pretražila tih 10 kilometara. Rekao, ako je dete živo, ako dete da su je ubili, valjda negde tu... bi naši telo, to mi je bila nada. Ivan kaže, a koliko je vest proverena, treba sačekati zvaničnu izjavu MUP-a. Ivane, pretpostavljam. Bata Gašić dao Vučiću da pročita na nekom, ne znam. Znači, ministar policije dodao predsjedniku. Nema šta, mislim, pogotovo što je to... Da. Jeste, evo kažu ljudi, malčanski berberin, to si čitao da je on. Jeste, ali evo, neko napisa da taj... Berberin više nije živ, postoji mogućnost da je suicid. Ni robijaši ne vole takve, to da. Niko ne voli, pa naravno. Pa evo, ove što su izvršili teroristički napad u Moskvi, ne znaju u koji zatvor da stave, jer će ih... Da, nisu dobrodošli nigde. Nigde. Biće rastrgnuti gde god. Pa vidi, kad uđeš i ubiješ civile, šta si ti? Kakav si ti? Čovjek, jesi ti? Nisi vojnik, druže. Da si vojnik, u redu. Nisi vojnik. Ulaziš, ubijaš civile. Nikad lepe vesti. I da znate, i to je. Ja sad kažem ome Srđi da mi je da jednom se desi ovde neka kritična situacija iz koje ćemo da izađemo sa happy endom. Da se scenario jednom u tom smeru za nas okrene. Ali ne da nam se prosto...
Kaže, odvedena je preko bližnje granice, pa posle par dani... Nemoj sada ovo, vidjet ćemo. Da, da, ovaj Malčanski je prošle godine u zatvoru. Kažu, da, dobro, sad ljudi imaju svoje neke ideje zašto i kako i meni je to negde u glavi, ali ne smijem ja sad ovde svoje lične stavove u tom smislu da iznosim šta je tu sve moglo da se desi, ajde da sačekamo policiju pa... Kaže Ana, to su psihopate koje su od rođenja takve, dokazano naučno, ali nikoga ne zanima koje odgovora nije briga. Svakodnevno imamo slučajeve tinejdžera koji daju znakove psihopatologije svojim ponašanjem, onda ljudi mašu noževima za sitnicu, na primjer ako ih neko iseče u saobraćaju. Ana, bukvalno sam juče na voždocu video, idem sa sinom i suprotna traka, znači sudar je neki bio, mi prolazimo i vidimo svađa, ovaj vitla nečim, razbija šoferku, ljudi se skupljaju već, znači... Neverovatno, da, da. Kratki fitilji. Kratki su fitilji. Mnogo smo mi mala država za ovoliko bolesnika u bukvalnom smislu reči. Izađete na ulicu i od pet ljudi troje priča sa sobom dok hoda. Da, da. Jedan ima onaj hands-free, ostali su svi... Načeti, što se kaže. Mozak free. Sistemski mora da se rešava ovo od ranog djetinjstva. Plašim se da je ništa toga. Da ne pričamo sve o tome kakav primer mi dajemo toj našoj deci, koje vrednosti im se serviraju sa televizije, šta ih učimo da je važno, a šta nevažno. Mnogo, mnogo tu propusta ima, ali... Ne znam, ajde da pomognemo bar ovo jutro jednom detetu. Evo, moli nas Tamara, hoćemo naravno Tamara. Janji je hitno potrebno da sakupi još 20.000 eura kako bi primila terapiju i time da joj spasimo život. Unapred hvala. Ajmo da pomognemo našoj maloj Janji, jednoj našoj devojčici. Evo da vidimo kako to možete da uradite. Dakle, pošaljemo broj 81, to kucamo u tekst poruke, a šaljemo na broj 3800, dakle 3800. Cena SMS poruke je 200 dinara. Još jednom za vas koji možda slušate, a ne gledate, 81 ukucate i pošaljete na 3800. Tu je dinarski račun i devizni račun. Tu su naravno i uputstva za uplatu iz inostranstva ukoliko možete da pomognete ovom šećeru. Hvala. Naravno, ja uvek u takvim situacijama prvo pomislim na roditelja i mi roditelji svi imamo neku vrstu solidarnosti. Ta majka je trudna. Ja čini mi se da sam video... Ti si mi rekao, nisam znao. Čini mi se, imaju još jedno dete i čini mi se da je žena u drugom stanju. U svakom slučaju je to, uvek pomisliš na te roditelje, jer svako od nas, verovatno roditelje, ima najveći strah za svoje dete. Nema ve, ja sam nekako sve svoje strahove racionalizovao i na prednjačkoj Srbiji, jedino se toga bojim. Znaš da sam, evo, tebi sam rekao, čuo sam se juče sa našim drugarom Slavkom iz Maribora i on prati ceo slučaj male Danke i kaže čak i u Sloveniji ljudi su šokirani. Video sam i na Al Jazeera vesti puno i uopšte iz okruženja i jeste... Ovo kad je krenulo ovo u Austriji, to se diglo... Pola Beča je tražilo... Druže moj, ja kad sam video da je u Finskoj ovaj osmak pucao i ubio dvoje svoje, pa mi žao te finske dece, deca su deca, a ne naše dete ovde i to na ovako jeziv način. Jedno dete, jednoj devojčici albanske nacionalnosti se bore za život to u Finskoj, ova druga ne znam kako je, ovaj jedan je ubijen, ovaj mali uhapšen 12 godina, maltretiranje od strane vršnjaka. Vršnjačko nasilje... Za Finsku, naravno, to šok, to je gradić jedan u Finskoj, nije to čak ni glavni grad. Predgrađe Helsinki, ako se razumije. Tako nešto, jeste. A evo, a nama svake godine po jedan šok, bar jedan... Dobro. Šta je dobro? Šta ćete ljudi? Da, vidim, ljudi su besni i zbog toga što predsjednik mora o svemu da nas obavesti. Šta da vam kažem? Kako živeti, Mare, nakon ovakvih vesti? Pa moramo dalje, to je sad kako. E, slušaj ovo. Kriminalistička policija iz Bora uhapsila je radnike javnog komunalnog preduzeća Vodovod Bor SJ50 iz sela Luka i DD50 iz sela Zlot. SJ osumnjičeni da je službenim vozilom Fiat Panda u ulici Radomira Putnika udario pešaka dvogodišnju Danku i usmrtio je.
Zajedno sa kolegom DD, telo devojčice ubacili su gepek vozila, nakon čega su se odvezli do divlje deponije kod Bora, gde su telo izbacili sa desne strane puta, kaže izvor blizak istrazi. S.J. se na teret stavlja da je time počinio teško krivično delo protiv bezbednosti javnog saobraćaja, DD pomoć učiniocu posle izvršenog krivičnog dela. Obojici je nakon hapšenja određeno zadržavanje do 48 sati. Znači, udario je autom, stavio u gepek, bacili su je na deponiju, radnici javno-komunalnog preduzeća Vodovod Bor. Policija, znam da je istraživala ceo taj deo. Ovo je sad vest izašla. Znači, na deponiji. Bacili su telo na deponiju, ubili su devojčicu Kolimoru. Kako je, ona je bila tu sa majkom, sad ja pokušam u svoj glavi da sklopim... Fiat Panda, znači... Koliko je to, recimo, daleko gde su udarili dete Kolima od mesta gde je ona bila sa mamom u tom trenutku. Znači, a šta to tek znači? Udario si dete, znači umesto da je staviš u kola i voziš u bolnicu. Verovatno su je odmah usmrtili. Sve jedno. Sad, ne znam, nagađam. Ono, voziš u pijan bolnicu. Vozio... Da, naravno da voziš u bolnicu. Mislim, znaš. Šta radiš drugo? Kako je dete bilo... Ne daj Bože, puta. Svakom ko vozi možda se desi. Ne daj Bože, nikad to ne treba osuđivati. Ali to se ne radi. Sve i ne znam pod kakvim okolnostima. Koga god da si udario, čoveče, kuće na ulici si udario, pa ga staviš u auto i voziš kod veterinara. Absolutno. Ne ideš odatle ako je to. Tek šta si mislio? Da ćeš da sakriješ to? Sad je pitanje, dakle, znači nije otmica, očigledno, vidimo ovo su informacije, nego je, nažalost, nesrećan slučaj, jel? A koliko ja ako je to uopšte... računam da nije bila namera. I sad kako je dete došlo do tu, pitanje, do automobila, da majka nije... To je moje pitanje, kako dete samo na ulici gde... Da. I da nije majka bila blizu te saobraćajne nesreće, dokle je dete stiglo. Sve su to sad pitanja koja pretpostavljam da ćemo na kraju dobiti od policije. Nema drugo ko bi mogao da nas... Au, brate, kako jutro je. Neverovatno, zaista. Eto, kažu ljudi, evo, svake godine, Alex kaže, svako proleće nama ovde počinje lošim vestima. Pre 3 godine otmica malčanskog berberina, prošle godine ubistvo u ribnikaru, sad ovo. Treba to izdržati, kaže Alex. U pravu si, moj prijatelju, sve ovo treba izdržati. I ovde ćemo, naravno, morati da se zaustavimo. 10.45 je, a i bolje je, jer naša je misija prosto to nije za ovakve stvari, a s druge strane, eto, mora da se obavi i ovaj profesionalni deo posla. Mnogo nam je žao i teško, izjavljujemo saučešće porodici male Danke i očekujemo sad, jel, da policija završi ceo taj posao i da nas obavesti šta se desilo. Nažalost, eto, ta skoro desetodnevna potraga za tom devojčicom se, nažalost, kažem, nesrećno završila. Hvala vam što ste i ovo jutro bili s nama, naročito u ovom poslednjem delu gde ste nam pomogli da preguramo ovo kad smo čuli ovu strašnu vest. Idemo dalje u ovaj dan i, ko što kaže ovaj čovek Alex na samom kraju, treba sve ovo izdržati u Srbiji. Pozdrav narode, do sutra u 9. Ćao!